pričali smo sad o astrologiji. Mesečarju. Ja mesečar, ali ti pravi problem pol mesec? Ajde da trčimo goli po mesečini. Ajde, zemlja, ajde. Ajde. Jel imaš te ovoj situaciji da potrebe da trčiš pa goli po mesečini? Ne, ovaj, to je jedan moj prijatelj voli da kaže, u šali naravno. Ovaj, to mi je tako simpatično i tako se nekako slaže s mojim karakterom, nemam pojma. A jel imaš inače stvarno problema kad su ovako ove promjene? Nemam pojma, u zadnje vrijeme majke mi da. Kao uluk.